Dobar dan i veliki pozdrav za sve vas koji pratite podcast Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović, a ovo je mesto gde otvoreno i bez cenzure pričamo o jednom od najvećih problema 21. veka, a o kome se i dalje premalo govori, a to je problem steriliteta i problem začeća. Današnja emisija će biti malo drugačija u odnosu na ono što ste do sad gledale, obzirom da ćemo da pričamo o ovome problemu steriliteta iz jednog drugog ugla, o kom do sad nismo pričale. Naša današnja sagovornica će pokušati da odgovori na pitanje zašto žene u Srbiji i u našem regionu generalno imaju taj problem da pričaju o sterilitetu, da pričaju o problemu začeća. Današnja sagovornica nam dolazi iz Brusa. Ona živi u Beogradu, živi i radi u Beogradu, a ona je mnogo toga i ona će pričati o sterilitetu iz ugla nekoga ko se bavi psihoterapijom. Zapravo ona je budući psihoterapeut konstruktivizma. Dakle, ona se takođe bavi i sa energijom kojom zapravo prilazi na neki holistički način, radi sa našom energijom na holistički način. Ona je edukatorka, ona je sertifikovani teta healer, a pre svega ona je žena koja ima danas 2 sina i ona će da vam priča o svemu ovome iz njenog ugla, iz njene prakse. Dobar dan, Dragana. Dobar dan. Lepo ste sve rekli o meni. Ja bih samo dodala da sam još specijalista vaspitanja i obrazovanja i to je moje primarno zanimanje. A ovo drugo, to je ona ljubav iz srca koju sam pratila i koju sam sebi ispunila. Pa to je divno da čujemo. Pa ajde da krenemo mi od toga, od tvog puta, od vašeg puta do majčinstva. Evo, možete u par rečenica samo to da nam ispričate i onda ćemo da se dotaknemo ono što sve nas naravno najviše zanima, a to je sterilitet. Ja dolazim iz jednog malog mesta, to je Brus, to je obronci Kopaonika i dolazim iz porodice koja je tradicionalna. Bilo je normalno da se završi škola, pa fakultet, pa sve ostalo i onda da nađem posao i da se udam. Negde sam taj put pratila i to je išalo sve tako. Do onog momenta kada smo suprug i ja odlučili da proširimo porodicu i tu sada nastaje tajac. Lekari su bili sve je u redu, dobit ćete bebu. Tako je vreme prolazilo i sve ostalo, ništa se nije dešavalo. Ja sam ona osoba kod koje je sve bilo u redu i moj suprug je isto. Mi nismo imali zašto da se uhvatimo pa da kažemo sad ćemo to da rešavamo, pa ćemo sve ovo prevazići. Mi smo bili u onom iščekivanju svakog dana, svakog momenta, ali se ništa nije dešavalo. Ja moram da kažem da je taj put bio jako težak za mene, ali moja podrška najveća je bio moj suprug. I ja često danas znam da kažem, imaš ti dobar kredit kod mene, tako da lako ćemo mi sve. Bilo je dosta padova, dosta sada je, a nije. I ja sam ona osoba koja joj nije bilo problem da otvori bilo koja vrata gde mi je god ko rekao idi sad to će da se desi, tu ćeš naći odgovore, ja sam išla, ali se nažalost nigde ništa tako nije dešavano i onda sam se vratila sebi, krenula da preispitujem sebe. Šta je to problem sa mnom, zašto ja ne želim da postane mama, da li je to nešto u meni. Vratila sam se onom mom primarnom znanju koje je najteže da upotrebite na sebi. I onda kada sam počela malo više da grebem tu, prvo je bilo ja sam imala regularne trudnoće, sve je bilo super, tvoj tata i ja smo vas brzo dobili, ja sam iz porodice gde nas je 3. I ona me jednom prilikom rekla, pa setiš se šta ti je baka pričala kad si imala ne znam koliko godina? I ja kažem, da, kako mi je to ispričala? I ona je bila u fazonu, ja sam bila strašno ljuta zbog toga što ti je ona to govorila, jer su tvoje oči bile ogromne kad si to slušala. I negde je meni to bilo, čekaj, ja radim sa decom sada, mnogo se plašim da ne dobijem bolesno dete i to su oni iskonski strahovi. Meni je baka ispričala da je rodila dete koje je bilo modro, koje je imalo određene deformitete i ostalo i koje je uginulo, umrlo. Zapravo je rođeno mrtvo.
I Da. ja kad sam se setila svega toga, ja sam se tresla. I bila sam Mhm. jako uplašena. Da li vi mislite da te priče koje ste vi slušali kada ste bili dete od svoje bake, da li je to jedan od razloga što je možda to neka bila blokada kod vas da niste mogli da ostanete odmah prirodnim putem trudni i da li je to zapravo jedan od razloga što ste krenuli da se bavite ovim poslom, da kažem? Na neki način da. Mene su uvek interesovala energije, ezoterija, sve mi je to bilo jako interesantno, ali sam se držala onog naučnog pristupa, psihoterapija, završila sam različite modalitete i prolazila različite obuke, treninge, drilove i ostalo. I tu se zadržao taj naučni pristup, ali je mene sve vodilo kroz život da vidim šta je malo sa one druge strane, šta tu ima što tako zanimljivo i intrigantno da prosto ostajem bez daha, ali nemam potvrdu. I kada sam krenula o tome šta je bilo u detinjstvu, da, dosta je bilo tu odgovora. Moja mama je nas sama odgajala, moj tata je često bio na terenima, baka je bila prisutna, imala je svoje priče. Ta priča je mene jako uznemirila kad sam bila devojčica i tu je meni bila ta trauma. Ona je objasnila ceo proces i kako je bebi bilo obavijeno oko glave i šta se tu dogodilo, da su nju porađale druge babe, da tu nije bilo porodilišta, nije bilo ničega. I to je meni bilo onako strašno. Da kaže, meni je bilo hladno, ja krećem već da se ježim kako je meni hladno. Mislim, to su neke stvari koje mi imamo osjećaj kao da smo doživeli, a nismo. I tu nam daje odgovor epigenetika. Ja sam kasnije... Čekaj, do toga ćemo doći malo kasnije. Taj deo jedva čekam da razgovaramo. Ti si meni u razgovoru za ovaj intervju spomenula da, pošto ništa se nije dešavalo prirodnim putem, da ste vi otišli na inseminaciju, je li tako? Da. I u pripremama za vantelesnu oplodnju prvu ostali ste u drugom stanju prirodnim putem. Kako je to ovako na vas uticalo? Kako ste se osjećali povodom toga nakon čekanja i eto možda tih nekih, da kažem, trauma iz detinjstva, da je nazovem tako? Doktorka je, došli smo kod doktorke i ona rekla, čekaj, imaš 30 godina, aj sad stvarno moramo nešto da rešavamo, jer unazad 5 godina se ništa ne dešava. Ajmo da vidimo šta ćemo, gde ćemo, kako ćemo. Krenut ćemo na inseminaciju i prvo ćemo ići da vidimo kakav je prohodnost jajovoda. I onda je ona nama dala jednu listu od 30 stavki šta sve treba da uradimo. Ja sam otišla na produvavanje i on kao, ok, sad ćemo sačekati. I da, tada je rekla, postoji veoma velika verovatnoća, pošto se dešava da kada žene prođu kroz to da idu kroz produvavanje, da se tada ako postoji neko minimalno problematika, da se to tada probije i da žene ostanu prirodnim putem. Kako ona to rekla, meni su oči bile ovako, ja kažem, da, moguće je, da, jeste. I ona je objasnila kako to izgleda. I rekla je, evo ide leto, ti se sad malo opusti, zapravo jeseno, avgust, septembar, opusti se, vidjet ćemo mi kako će to biti. Ja da sam tada krenula onako baš da idem na terapiju, da krećem da razgovaram, krenula sam sa svojim prijateljima prvo i onda sa svima ostalima, krenula sam sama sa sobom da se bavim, suprug isto je bio podrška sve vreme i on je čak bio u fazonu, čekaj, ako se ne desi, jedno drugom smo dovoljni, to je najvažnije i zato on ima taj kredit kod mene. Da, to je vrlo važno. Jeste, i onda kada smo otišli na sledeći pregled i on je rekao, aj vidimo se za nekih 7 dana. Ja kažem, što za 7 dana, kad ćemo krenuti sve to? Pa ne, aj sačekaj, vidjet ćemo za 7 dana. I ja sam je onako gledala, ja kažem, a zašto za 7 dana? Inače, to mi je tetka, ginekolog. Da, i on kao, aj, što dosadna, 7 dana, vidimo se. I to mi je bilo onako jako čudno. I ja naravno pozvala sam sve koje sam mogla, astrologe, sve moguće, da li se nešto dešava, da li je period kao ne znamo da li se dešava ili ne. Zapravo meni niko nije smeo da kaže da u famoznoj natalnoj karti meni stoji da neću imati decu. Wow, stvarno? Da. I ja kao, dobro, ajmo da vidimo dalje šta će biti i kako će biti. I ja za 7 dana i ona meni kaže, ali ti sada, danas je petak, ti u ponedeljak idi uradi betu.
Rekao, što da radi beta u ponedeljak? Pa ne znam, eto, stavljala sam ti, dobila si drugačiju dozu utrogestana. I sad ona meni kreće da vrda nešto i da priča. Ja kažem, čekaj, stani. Znam zašto se radi beta. I ona kao, pa dobro, uradi da ispratimo sve, pa ćemo posle nastaviti sve dalje. I naravno, ja uradila u ponedeljak beta. Ona mi rekla da uradim tipa u 11-12, ja je uradila ujutru u 8 i beta je pokazala da sam ja trudna. Eto, neverovatno. Čudo, iskreno. Jest. Dobro, sad, žene koje ovo gledaju se pitaju pa kako je to sad problem sa začećem. Vi niste imali problem sa začećem, ali tu bio jedan drugi problem. Ti si iznela 2 trudnoće i ono što je problem bio jeste sam porođaj, jel tako? Jeste. Jer imate problem sa, da kažem, da zaspete pod anesteziju, ne možete iz nje da se probudite. Da. Da li možemo da čujemo nešto o tom iskustvu? Pa, problematika sa srcem je negde, saznala sam za nju, znači nemam urođenu srčanu manu, nego je to negde nastalo kroz vreme. I shodno tome, meni nisu smjeli da rade tu, zapravo je visoko rizično da se radi pod anestezijom. I onda je doktorka bila, ma prirodnim putem ćemo mi, jesi ti prvorotkinja, ali će to ići prirodnim putem i tu je bilo onako baš strašno. Beba je bila krupna, ja sam dobila epidural, onda sve što je moglo da se iskomplikuje se iskomplikovalo. Beba se okrenula, pa ne može ovako, pa ne može onako. Ja sam bila vojnik, onaj tipičan, koji sve što se kaže to se uradi i u jednom momentu doktorka staje i kaže više ne znamo šta ćemo ni kako ćemo. I ja kažem, šta je problem? Kaže ona, ne znam, okrećeš se, ti gubiš snagu, srce ti staje, ne možemo da uopšte uspostavimo to da beba krene lepo, jer taman krene, ona se okrene. I ja sam bila u fazonu samo, seci me slobodno, samo daj mi da vidim bebu. On kaže, ne može tako, polako ćemo. I sad me nervira što si ti prisutna i sve što si tu. Ja kažem, pa kako, mislim, strašno. I na kraju, kada sam se ja, kako bi to rekli kod mene u selu, raskrstila, to je bilo, ja ne mogu vama taj osjećaj da objasnim. Ja sam imala osjećaj pre toga 2 minuta kao da umirem i gotovo, nema me, nestaje. A onda kada sam videla njega koji me gleda i shvatila da je to nešto moje i da je to samo moje, to je onaj put ka životu koji svako od nas želi i za koji se uhvati kao da to je to. Samo sam to u životu htela. Da li je bilo do porođaja, možda čak i za vreme porođaja, da li su tu bili prisutni neki strahovi od onoga što vam je vaša baka pričala? Ne. To je ništa. Bili su prisutni strahovi pred svaki pregled, ali to je ono što ženu priprema za sve ono što dolazi. Da li je sve u redu, da li je ovako, ali postoji ta jaka vera, da, sve je u redu. Ja sam se vodila njom, po prirodi sam pozitivna, po prirodi negde nastupam sa tim nekim pozitivnim stavom, zaista u svemu i želim da gledam kroz prizmu da će sve biti u redu i uvek na kraju bude. Važno je kako smo mi otvoreni. Kroz trudnoće nisam imala tih problematika ni u jednom vidu, da kažem. Tako da je tu zaista bilo sve u redu. Trudnoće su praćene bukvalno na 7 dana i jedna i druga jer su bile rizične. Čak je sa drugom trudnoćom sam imala onako baš veliki problem što je placenta bila sva u rupturi, u rupama. I onda su mi radili nekih mali milion testova, pa da li je kuće, pa da li je mače, pa da li dlaka je napravila, pa da li su bolesti, pa da li su na sva moguća testiranja. I ono što je bilo neverovatno čudo jeste kad sam se ja rodila, znate da se tada radi analiza posteljice, nije imala ni jednu jedinu rupturu. Wow, zanimljivo vrlo. Regenerisalo se sve u 8. i 9. mesecu kada beba treba imati potpunu otpornost i zapravo mamino telo je to sve, u ovom slučaju moje, je to sve iznelo na taj način. I tu se, i tu se negde validira ta naša moć, koliko mi možemo da radimo sami sa sobom. Zapravo, samo je važno da se sagledamo, da se nekako izmestimo malo i pogledamo i da se osnažimo. O tome ćemo da pričamo danas. Evo, vi ste spomenuli da dolazite iz malog mesta, tako gde se nekako očekuje da krenete u školu, pa idete u srednju, pa na fakultet, pa se udate. Postoje već od kad se rodite, da kažemo, neka očekivanja od vas. Ja isto potičem iz malog mesta i sa
te strane smo veoma slične. Ono što mene zanima kada pričamo o sterilitetu, pre svega kada govorimo o ženama koje imaju ovaj problem, a dolaze iz nekog manjeg mesta. Šta je iz vaše prakse, recimo, jedan od glavnih, da kažem, razloga zašto žene neće da pričaju o tome? Da li je njih sramota ili nešto drugo? Šta vi mislite? Znate kako, susrela sam se sa baš velikim brojem žena, devojaka, koje kako iz većih gradova, tako i iz manjih mesta. Mi potičemo iz podneblje naše je zapravo tako da kada parovi ne mogu da dobiju dete, po defaultu se zna da je žena kriva. To je prvo. I Da. ona ne može da ima decu. To je prva rečenica koju ćete dobiti od okruženja. Mi imamo takve životne okolnosti da su svekrve jako uticajne. Ja ću biti 2 puta, pa zato vodim računa kako govorim. Da. Tu negde postoji ta tradicionalna zapravo neka problematika gde su žene morale da ćute i da trpe. Stavi glavu i ćuti. Ajde, ako ti ne možeš da rodiš, naći ćemo mi ko može. I zato se često tu nalazi da žene ne pričaju o tome. Ja sam se susrela sa jednom devojkom koja je bila strašno bolesna, gde su joj lekari dijagnostikovali oporavak jako duži, gde ona meni rekla joj, pa ja ne mogu, prosto ne mogu, moram da ostanem trudna ili će mi izbaciti iz kuće. U pitanju je Novi Pazar ili okolina. Gde sam ja bila, stani, važno je kako si ti, ko će biti sa tvojim detetom ako se tebi nešto dogodi. Tu je važno osnažiti, nije sve onako kako se kaže. Čekaj, mi smo ti koji odgovaramo za sebe. Važno je da stanemo i kažemo ne, sačekat ćemo malo pa će biti nečega. Kada napravimo prvo bazu za sebe. Jeste, slažem se sa tim, ali nekada je veoma teško, pogotovo u tim malo, da kažem, ruralnijim delovima, promeniti svest ljudi možda sa kojima živimo ili svest društva uopšte. Kako mi možemo da utičemo na to? Pa samo svojim ličnim primerom. Zaista svojim ličnim primerom. Ja sam napravila tu neku i bio je jedan i projekat, bile su i radionice i sada će ponovo krenuti nov ciklus, baš iz tog razloga zato što sam ja osjećala da se o tome ne priča dovoljno. Pogotovo posle korone. Za sve što nije bilo dobro, korona je bila, pa bila je korona. To je bilo sad novijeg doba, dobro, korona je. I one su se branile time, pa dobro ovo, pa dobro ono. Zapravo, postoje mali milion stvari zbog kojih žene svesno neće da ostanu u drugom stanju. U tim takvim porodicama, a gde idu na milion pregleda i milion svega, a ta njihova podsvest koja im govori nisi sigurna, nisi bezbedna, ovde ne osjećaš se dobro, njihovo telo na to reaguje što ne žele da ostane trudna. Da li ste imali možda nekoga pacijentkinju recimo sa takvom nekom vrstom problema ili blokade? Da, bila je devojka isto iz unutrašnjosti koja je po zanimanju lekar, koja je, verovatno ću je pamtiti ceo život, koja je nekom tragičnom sudbinom ostala bez roditelja, bez familije, veoma specifična životna priča, ali je studirala u Beogradu i tako upoznala svog supruga koji je isto završio neki fakultet i on je predložio po završetku fakulteta, njoj su nudili samo da bude neki komercijalni radnik ili nešto slično, a u svom mestu, odakle suprug, je dobila posao lekara. I oni kao, pa dobro, ja nikad nisam imala tu, već neko vreme nemam svoju porodicu, ajmo saživećemo sa tvojim neko vreme pa ćemo videti. I uopšte nije znala kako to izgleda. Meni se javila jer je bio okidač Pandorina narukvica. Nije mogla sebi da je priušti, a baš je želela. To je bilo pre par godina već. Kada su Pandorine narukvice bile onako baš aktuelne. I tada smo krenuli priču o tome i vrlo brzo je došli smo do toga da nije Pandorina narukvica problem, nego je problem što ona nije mogla da izdvoji novac. Gde je novac? Novac je davala, celu svoju platu je davala suprugu, a suprug je na raspolaganje davao svojoj majci, jer je ona znala najbolje da raspoređuje. I ona je bila potpuno izgubljena i nije bila ni svesna više ni sebe, ni svojih kvaliteta. Vrlo brzo se vi u malim sredinama nekako saživite sa tim ljudima.
Ja dolazim, ja Da. znam šta znači živeti u malom mestu. Nekako bude sve kako, ako ste nešto drugačiji, bude ona je čudna ili ona je ovo, ona je ono. Tako da nije... Da, ja mislim da se tu vremenom nekako takvim ženama i gubi samopouzdanje. Ja mislim da se meni tako nešto desilo, ja ne bih imala mišljenje o sebi isto kao što imam sad, recimo. Da, potpuno se Sigurno, menja jel? identitet. Ko sam ja? Da, Onda retko kada sebi postavim pitanje ko sam ja, gde sam ja, šta ja želim, šta ja hoću, šta ja volim. Ne, nego kako mi se dodeli. Baš je bio dug taj period rada, na sve smo baš dugo radile i ona je u jednom momentu samo nakon nekih 6 meseci mene pozvala i rekla samo želim da vam kažem, sada živim sama, uzela sam stan svoj, otvorila sam ordinaciju i krećem život iz početka. I ja sam rekla, ako ste vi to odlučili i ako mislite da je to za vaše dobro, ja vas potpuno podržavam. Da, mislim, prvi put u životu, posle mnogo godina, znam da je to u redu. I nakon toga je usledio još jedan poziv, gde ona meni je rekla, došao je i on da živi sa mnom, taj njen suprug, i napravili smo bebu na kutijama dok su se raspakovali za stan. Meni je to bilo tako sjajno, tako lepo, jer toliko dugo nisu mogli, da kažemo, u savršenim uslovima, svom delu, kuće, gde je sve bilo uređeno po PS-u, gde je bilo ovakav nameštaj, onakav, oni su to, kada su se opustili, i jedno i drugo. Tako da je i dosta toga do nas, i u nama. Kako da ne. A recite mi, kod vas žene, da li one dođu same posle izvesnog vremena, nakon što imaju neki problem ili recimo problem takve prirode, gde je, da kažem, svekrva bila problem i okruženje, ili ih možda neko, da kažem, pošalje kod vas na razgovor? Pa kod nas u Srbiji je retko ko koga šalje na razgovore, da ja vam kažem najiskrenije. I onima kojima su preko potrebni razgovori, oni ne odlaze. I nemamo mi to još uvek praksu da negde neko nekog uputi pa porazgovaraj sa nekim. Obično kažem, ma opusti se. A ja kada čujem to, ma opusti se, prvo mi je šta znači opustiti se? Svi mi koji smo prošli kroz to znamo šta znači da smo stegnuti. Prirodno je. Želiš nešto i samo jedno čekaš da se to nešto dogodi. Kod mene najčešće devojke dolaze po preporuci. Lančana reakcija. Vi ste bili i onda ste vi to rekli svojoj drugarici. Tako se moji klijenti samo množe. Da. A kada dođu kod vas, da li ima nešto, naravno pričamo o ženama koje imaju problem, da li ima nešto što je onako nama, da kažem, najteže da izgovore? Mislim da je najteže da kažu ja ne mogu da ostanem trudna, to je prva rečenica. Problem je u meni. To kada kažu problem je u meni, ja imam osjećaj da tada kula od karata pada. Kada izgovore, eto, problem je u meni. Ali ne to kao konstatacija problem je u meni, nego kao da milion glasova kažu problem je u tebi. Kao da su se poistovetili sa onim što su i nekad čuli ili su sebi prepisali to problem je u meni. Ja sam problem. Ja sam osoba sa greškom. Šta sam ja Bogu zgrešila? To je često. Ili kreće iz onog ljutnje koja ide, eto ona, pa kažu, navedu neku osobu, je imala ne znam koliko partnera, nikad se u životu nije čuvala, nikad u životu nije ovo, a ona iz prve ostala, a ja ceo život vodim računa, sve radim po PS-u i ne mogu, šta sam ja Bogu zgrešila? To su rečenice koje onako izgovaraju sa ljutnjom, sa besom i onda tu se prožima ta nemoć. Da li vi mislite da je to neka zavist kada se to izgovori ili jednostavno nemoć da se dođe do nemoć. I skroz je u redu da se prođu faze i razočarenja, i ljutnje, i besa, ali je važno da se otpuste. Važno je da prihvatimo da nam treba tišina. Da, treba mi tišina. Ne želim ni sa kim sada da se vidim. Hoću da budem sama sa sobom. Ne želim nikom više ništa da objašnjavam. Jer znate kako, kod nas ono kažu, kada se pojavimo, pogotovo na tim nekim okupljanjima i kada mladi bračni par dođe i kaže, šta ima novo? A ta rečenica iza sebe ima sve i svašta.
Da, to je to. Šta ima novo? Pa nema ništa, pa dođeš posle 2, 3, 5 meseci, pa onda kaže ima li šta? Ima li To je šta? ima li šta? Da, znam. Ili Mislim, dosta ste se vi nauživali, ajde šta čekate? da, A vi prolazite kroz pakao. da. Mislim da smo sve žene, uključujući mene, svi smo kroz to prošli. Da. I to je jednostavno što vi kažete, okruženje, ali naravno mi se trudimo da to menjamo i ovaj podcast se trudi da to promeni i nadam se da ćemo i uspeti. Ajde onda da se okrenemo toj epigenetici koju smo spomenuli davno, na početku ovog intervjua. Pre nego što krenemo da pričamo o tome, ja bih htela da se nekako nadovežem ili da napravim uvod o tome šta je epigenetika. Dragana će naravno najbolje to da vam objasni, ali pre svega bih htela da se obratim ovim putem ženama koje razmišljaju o donaciji jajnih ćelija. Jer ja kada sam pre godinu dana počela da razmišljam na tu temu, da idem na donaciju, meni je bilo ono, pa kako ću ja sad stavim jajnu ćeliju neke druge žene u svoj stomak. Ja nikada, moja beba ne može da ima moj DNK, što je naravno i tačno. I onda sam ja počela da istražujem i došla sam do veoma popularnih i veoma važnih naučnih istraživanja, možete to da izguglate, gde se govori o epigenetici, gde vi u stvari kroz to kada ste u drugom stanju, kroz to šta jedete, šta pijete, kako se ponašate, vi zapravo prenosite svojoj bebi nešto, možda neki obrazac ponašanja, možda kreirate to šta će vaša deda, kako će vaša beba da izgleda u budućnosti, da li će da bude gojazna ili ne, kroz to šta vi unosite u svoj organizam. Da li to, Dragana, ima veze sa ovim o čemu ćete vi sada da pričate? Da, epigenetika nam objašnjava da DNK ne menja, ali da šalje neke svoje, kako bih rekla, senke ili talase koje menjaju osobe kroz različite segmente i u različitim situacijama ili slično. Kod mene u selu, ja ću se vratiti na ono moje, pa će to možda dosta žena biti jasnije, nemoj pa se ne boj. Znate to, često ljudi znaju da kažu, nemoj pa se ne boj ili nemoj zbog sinova svojih. Da. Ne može vi sada da uradite da idete da nekom udarite šamar iz čista mira. Kako to može da utiče na vaš DNK? Nikako. Vi ste udarili DNK, krv je krv, napravljen je DNK kako je napravljen. Ali svojim postupcima, svojim mislima, svojim osjećanjima, svojim načinom života mi menjamo taj put naš kako ćemo živeti i kako će živeti naša deca. Epigenetika je najveću dozu, da kažem, na osnovu dokazivanja dobila time kada majka nosi bebu. I to su u kvantnoj medicini, u homeopatiji i holističkom pristupu baš pričaju često o tome. Jako je važno, vi kada prvo dođete na pregled kod nekog ko se bavi holističkim načinom lečenja, prvo će da vas pita kakva je bila trudnoća deteta i kako je dete rođeno. To je sržno. Na osnovu toga sve ide dalje. Vi ste me sada pitali za prenošenje jajnih ćelija. Da, DNK neće imati vaš, ali će imati vaše osjećanja koja ste imali tokom trudnoće, način na koji ste se ophodili prema svom stomaku, prema svojoj bebi, da li je ta beba željena, da li vi strepite šta će imati vaš, da li ne strepite, da li ste sigurni u sebe, način na koji se hranite, način na koji spavate, način na koji gledate, koji sadržaj vas interesuje, kako ste se posvetili drugima, kako se posvećuje vama, da li ste iskazali svoje emocije, da li ste ih validirali i da li ste jasno odgovorili na potrebe svog tela, svog uma. Na primjer, jede vam se nešto slatko, šta ćete uraditi? Da li ćete pojesti nešto slatko, a znate da ne valja i ne treba, ili ćete naći neku zamenu? Sve to nama pokazuje kako će to dete sutra biti. Da. Eto, žene, čule ste. Znači, ako se dvoumite da li da ide na donaciju ili ne, definitivno da. Na kraju krajeva, to je vaša beba u vašem stomaku. I imate nešto vaše. Baš tako, 100%.
Tako da ajde da onda da se osvrnemo na ono što smo pričali na početku, a vezano je za epigenetiku. Znači, ako imamo neku traumu iz detinjstva, to svakako znači, može i da utiče na začeće, je li tako? Jeste. S obzirom da smo mi negde podneblje gde je dosta bilo ratova, gde je dosta bilo nemaštine, gde su ljudi više bili gladni nego siti i gde su žene imale tu moć da ni od čega naprave nešto, postoje deca, devojke, žene koje su sada već u nekim godinama, su prenosile te, kako bih rekla, te obrazce. Vi znate sada možda ima svako u svom prijateljstvu neku prijateljicu koja skuplja stvari, koja pak, ma neka treba će mi, ma neka treba će mi. Prvo, te navike se teško oslobađamo, a to vam je jasan pokazatelj da neko kroz vreme nije imao. Nije mogao sebi da priušti i ja sada mogu i bolje da sačuvam. To su vam neka uverenja na osnovu kojih mi možemo da dokažemo da se tu nešto prenosi. A što se tiče steriliteta i problema sa trudnoćom i generalno sa začećem, tu su najveća problematika je mama. Ako ženska osoba gleda mamu svoju da je nepodržana, nepoštovana, da je jednostavno njena pozicija u porodici loša, ta devojka ne želi da se ostvari kao majka. Iako ona možda radi po onom našem programu, završila sam školu, udala sam se, sada je normalan i redosled, logički sled događaja da imam dete, ne, ja to ne želim. Ali ona to ne zna da ne želi iz tog razloga. Ili se desilo da mama nije uopšte želela da rodi više decu. Ima dvoje, troje, ali znate kako je, muškarcu ne smeš da kažeš ne može i koliko god toliko. To su sve obrazci iz naših podneblja i to je neželjeno dete. Ona na podsvesnom nivou uopšte ne želi da postane mama. Ali to nije njeno. Znate kako kažu, dete se rodi i nosi breme sa sobom. To je taj moment koji mi treba da osnažimo, da shvatimo sve što danas radimo, bukvalno, sve što ponovimo 3 puta postaje naša navika, a navike oblikuju discipline, a disciplina oblikuje našu ličnost. A ko zna šta smo poneli što uopšte nije naše? Zato nam je super onaj primer one devojke koja se udala za dečka i kreću da žive zajedno i kreće da sprema kobasice i seče im krajeve. I dolazi muž i kaže, zašto si isekla krajeve? Pa nemam pojma, tako mi je mama radila. I uzme i okrene je. Mama, zašto si sekla krajeve? Koma, nemam pojma, to radi baba. I ona pozove baku i kaže, zašto ste sekli krajeve kobasica? A baba mrtva ozbiljna kaže, pa zar vi nemate veći tiganj? To je dovoljan obrazac koji mi prenosimo, a da nismo svesni da smo ga uzeli, nego se radi po automatizmu. Radila si ti si moja mama, ja ću to raditi jer ti si moja mama. Meni je nebitno šta ti pričaš, meni je važno što ti radiš. Deca ne uče tako što slušaju, nego što gledaju. Dok smo razgovarali za ovaj intervju, spomenuli ste sećanje duše. Da. Koje može da bude prepreka začeću. Da li možete da objasnite na šta to mislite? Ta sećanja duše su isto povezana sa tom našom predačkom linijom i o kojoj se nimalo ne priča. Da li su žene gubile decu, da li su se deca rađala u neadekvatnim uslovima i da li prosto nisu imale mogućnost da rode, da ga gaje, da to svoje dete podižu kako treba, jer majčinstvo nije samo roditi dete. I treba tom detetu se posvetiti i svoj život negde prilagoditi detetu. Ta sećanja duše kako nas oslobađaju i kako nam daju veliki dijapazan mogućnosti, tako nas i usporavaju. Ako mama i bake sa mamine ili sa tatine strane nisu živeli u skladu sa sobom, veoma veliki problem i poteškoće imaćemo i mi. Mi prvo treba da prihvatimo sebe, svoje korene, odakle dolazimo, kako dolazimo i ostalo i ko želimo da budemo. U nekim zemljama kažu izašao iz svoje kastre. To znači prevazišao mogućnosti i očekivanja svojih porodica. Imate sada različite modalitete na osnovu kojih se to sve negde skida, sklanja i ostalo. Jedino ako oslobodimo sebe i ako budemo u skladu sa sobom, možemo nekada da budemo u miru da su naša deca slobodna. I da ih njih stavljamo na pravi put. Zato je važno raditi sa dušom.
I tu dolazimo do teta healinga. Tu Da li dolazimo do možete teta healinga. da čujemo šta je teta healing? Teta healing je jedna veoma specifična metoda koja dolazi iz Amerike i koja Mhm. se bavi time podsvešću. Sad, naučni aspekt. Ona nije deo mozga, niti se nalazi kao organ negde u glavi, već je teta talasi. To su deo koji i pušta neke talase i kako bih vam najlakše objasnila kada se dešavaju teta talasi, kada mi legnemo da spavamo i pre nego što zaspimo, znate ono kada se neko malo trgne pa ili pomislimo da ćemo da padnemo negdje ili da nagazimo na nešto. To je taj period opuštanja kada ulazimo u teta stanje. Teta stanje je stanje u kom se deca nalaze od 3. do 7. godine i to je period kada deca bukvalno sve upijaju. Ovo je sada mali savet. Sve ono što ih plašite, sve ono što im govorite, kasnije će ili da im služi ili da ih usporava. Zato je važno da vodimo računa i da imamo svest o tome. U teta talasima, kako ja dolazim do teta talasa? Razgovorom i jedini način... To sam baš htjela da pitam sada. Da, jedini način je razgovorom, postavljanjem određenih pitanja. Kada dođu osobe na teta sesiju, oni govore o sebi, šta ih muči, koju problematiku imaju, koje izazove ili šta žele da unaprede kod sebe i koje su im mogućnosti. I onda mi kroz razgovor ja dolazim do određenih pitanja, kako preverbalno, tako i intuitivno ili koristeći tehnike psihofizičke, negde i sagledavanjem ličnosti. I onda tu dolazimo kroz razgovor do različitih uverenja. Jedna od ovih uverenja koje se tiču steriliteta i nemoći ostajanja u drugom stanju jeste ja nisam sposobna, moje telo je sa greškom, ja sam sa greškom, ja to ne želim, ja to neću moći ili ja ne želim da se moje telo ikada promeni. Ja želim da ostanem ovako kakva sam sada. Tako da mi te vrste odgovora dobijamo i isto kroz razgovor ih rešavamo. Rešavamo tako da osoba, teško je to, nije lako, ali dolazimo do toga da osoba kaže čekaj šta je suprotno od toga. Ako je tvoje telo sa greškom, kada je tvoje telo bilo sa greškom? Gde si uočila tu grešku? Kada te je telo izdalo? Šta je moment koji te je naveo na razmišljanje? I onda oni se zapitaju. To su već neka uverenja koje mi imamo, koje smo preneli ili od bake ili od mame ili ko zna koga gde mi ne znamo šta se uopšte dogodilo. Ili prosto sada živim lepo, važna mi je karijera, ne želim decu. A to su sve neki štitovi kojima se mi branimo. Jer majčinstvo nije samo roditi, majčinstvo je moć. Jeste. A jel imate možda neki konkretan primer neke ženice koja je kod vas bila na jednoj sesiji ili na više sesija teta healinga? Da, puno je tih primera. Te ženice su... Meni je bila jedna interesantna koju ću izdvojiti, koja je sportista i koja se udala i sve ostalo, želela bebu i sad dešava se da ide na već 3. 4. vantelesnu, ne može ništa i kaže ona meni u jednom momentu, od ovih hormona su krenule da mi rastu i dlake svuda. I ja kažem, dobro, ajde da vidimo zašto dlake rastu, gde dlake rastu, kako dlake rastu, objasnite mi sad to i zašto to vama smeta. I sad ona kreće da govori, ovde vidim, ovde ne vidim i njena cijela gestikulacija je takva da je u gardu i da je u pozi u kojoj može da me prebije ili mene ili kogod da stoji ispred nje. I onda mi smo došli do toga da je njena energija potpuno muška i da ona ima onako i ne želi i da misli da ne može da ima bebu i ostalo i da prosto ta negde samoregulacija svojih emocija i svog stanja je važno da se negde vrati u neku ravnotežu i ona kaže, ja sam kao, kako mi je rekla, 3. ili 4. ćerka u porodici, ja sam sin. To je bio onaj vapaj, čekaj, pa ja sam muškarac u telu žene, u stvari nisam. U stvari sam ceo život živela tako i mislim da je to tako okej. I sada ima bebu, mislim više nije ni beba, sad je to veliko dete. A koliko nekako, eto, iz vašeg iskustva, koliko vremena je potrebno
ženama u proseku, recimo, da dođu do tog saznanja šta je to što me je kočilo svih ovih godina? Pa to je baš onako individualno. Negde doći baš brzo. Imala sam jednu devojku s kojom nismo mogli da prekinemo sesiju i koja je sesija trajala nekih 3 sata jer je bilo onako baš intenzivno i znala sam da će ona posle toga vrlo brzo jer nije bilo problematike, bilo je izazova koje nije mogla da preskoči. I nekako ta sesija prva je rekla ja više ne treba da dolazim kod vas, znam da sam odlično. I ja kažem da jeste, zaista jeste. I kako je poslagala stvari u svojoj glavi. Možda je to najveća moć, da poslažemo sve ono što nam služi, a da sklonimo ono što nam ne služi. Tako da imam iskustva i sa jednom, imam iskustva i sa više sesija u nizu, imam i proces gde je baš onako duže. Nekako se najbolje pokazalo to da žene to vreme koje koriste za sesije zapravo koriste za sebe. I njima se sviđa taj način gde mogu da oslušnu sebe. Zapravo vide sebe kroz jednu drugu prizmu. Jer mi smo socijalna bića. Mi vremenom krenemo, ako smo okruženi sa idiotima i mi ćemo postati. Nažalost, to psihologija jasno dokazuje. Ako smo okruženi sa uspešnima, postaćemo uspešni. Ali ako smo okruženi u jednoj sredini koja nije podržavajuća, koja je ponižavajuća, koja je ugrožavajuća, gubimo svoj svest o sebi. Sigurno. Tako da te sesije njima koriste da se vrate sebi i njima to prija. Lako ćete vi ići na nešto što vam odgovara. Pa da, to sam baš htjela da kažem. Deluje kao da dođu na neku sigurnu zonu, jel da? Da, podržavajuću. Vi ste meni rekli i da ste vi i budući psihoterapeut konstruktivizma, kako sam vas najavila na početku. Šta to znači? To znači da pored svog formalnog obrazovanja i specijalizacije i energetskog pristupa i holističkog rada, ja sam završila, rekla sam šta, onda sam krenula na američku tetu, a onda na rusku kvantnu sagledavanju i to neku istočnjačku dijagnostikovanje. I na sve to kada sam se pozabavila svim time i kad bi se sada vratila unazad, rekla bih vam, moram da imam i formalno obrazovanje. Još jedno. To bi tako tradicionalno trebalo da izgleda. I dosta sam izučavala i proučavala koji modalitet bi meni bio najinteresantniji od psihoterapije i baš dugo sam to tražila. I kada sam otkrila konstruktivizam, bilo mi je veoma jasno da je to moj put. Zašto konstruktivizam? Zato što konstruktivizam kaže, čekaj, stani, koja je tvoja odgovornost? Šta si ti to tako konstruktovala i zašto? Zašto si tako to prihvatila? Teta kaže, pogledaj u sebe i vidi u čemu je problem. Možda je tvoj, možda nije. Kvantna kaže, sagledaj svoju dušu, svoje telo i svoj holistički pristup kaže, čekaj, hoću da te sagledam iz svih uglova da bih mogla da ti pomognem. A konstruktivizam na sve to dodaje, zašto si sebi napravila to, pa sada živiš tako. Tako da je moj negde logični sled događaja da je konstruktivizam u pitanju. Pa dobro, ajde onda da pričamo o tome. Da li postoje neke kako bih rekla, emocionalne blokade, recimo, koje su najčešće na putu do majčinstva, kada je u pitanju naravno začeće? Kada gledamo iz ugla ovoga čime se vi bavite, psihoterapije. Iz ugla psihoterapije i konstruktivizma to baziralo bi se na negde, na tome, na okruženju, na podržavajućem, da li je podržavajuće ili nije, način življenja, osjećajima i ostalo. Ali ja još uvek nisam kompetentna da pričam kao psihoterapeut konstruktivizma. Dobro. I negde bih to, zaista ne mogu sebi da dam to pravo da negde o tome raspolažem tim informacijama, jer ja nisam sigurna u njih. Ono što bih mogla da vam kažem na tom nekom psihopedagoškom sagledavanju i mom formalnom znanju koje raspolažem i energetskom kao terapeut, emocije nam pokazuju neku vrstu blokade da se mi nečega branimo, da se mi nečega štitimo. I to je onaj moment kada mi treba da shvatimo da je emocija nerazjašnjena, da mi nismo pokazali neko svoje stanje kroz vreme. Da li recimo,
a opet naravno pričamo u kontekstu našeg problema, da li postoji neka, da kažem, rečenica koju žene veoma često izgovaraju, koja recimo može da sabotira to začeće, kao što na primer ja znam po sebi, mislim milion puta sam rekla kada mi nije uspela procedura, pa možda meni nije suđeno da bude majka. Da li to čujete često? Da, mene nije suđeno, mene Bog kažnjava. Da, mene Bog kažnjava. Ili kada dođu do one ravnodušnosti, koja je lažna, koja nije stvarna i emotivna, to je moment kada kažu možda Bog zna najbolje šta je za mene. Možda Bog zna da ja nisam dobra majka, da ja neću biti dobra majka, da nisam dobra u tome, pa mi zato ne daje bebu. To su rečenice koje onako baš izazivaju kod mene jezu i taj osjećaj gde žena je toliko bespomoćna da više krivi za sebe krivi za sve. Pa da li može u tome da nam pomogne jedna od ovih tehnika, da se oslobodimo te, ne mogu to ni nazovem, negativna misao, ne znam ni kako bih to nazvala, emocionalna blokada? Baš tako. Negde lekari uzimaju ulogu Boga i negde kažu ti ne možeš više ili nemojte više pokušavati ili prosto je nemoguće da imate bebu ili tako negde. I te su rečenice koje ljude onako baš pomeraju s mesta. Ja bih rekla da mi ne možemo uzeti ulogu stvoritelja Boga ili bilo koga i ne treba i da ništa nije zapisano u kamenu i da taj put do majčinstva treba da prihvatimo da je put, da treba i da zastanemo i da budemo i u tišini i da udahnemo duboko. Možda u tim momentima važno je da udahnemo duboko i da kažemo čekaj, pa nisi ti trudnoća. Ti si to i to. Ti radiš, ti misliš, ti voliš sebe na prvom mestu. Ti sebi treba da stvoriš prvo lep osjećaj za sve, pa sve ostalo. Teško je to u tim momentima, jako je teško. Mislim, ko prolazi kroz taj period zna koliko je teško i koliko se hvatamo i za slamku i za svašta nešto. Ali definitivno postoje tehnike kojima se oslobađamo. Nekad je to razgovor, nekad je to određena terapija, nekada je to različiti modaliteti, ali prosto je važno da žene pokušaju. Meni je negde na prvom mestu razgovor, to svako može sebi da priušti. Da li ćete koristiti tetu, da li ćete koristiti neke druge stvari, da li ćete prosto otići negde sa nekim ko je prošao isto pa da porazgovarate, prijaće. Zato je važno, vi ste savršenu stvar uradili. Vaš podcast Put istinitih priča je negde gde će žene da čuju realno stanje. Hvala, pa jeste, slažem se. Slažem se. Tako je važno da se naprave i te podrške, gde jedna drugu možemo da podržavamo i da kažemo, čekaj, ja sam prošla kroz to, možda će tebi pomoći. Ili hajde da porazgovaramo o tome, zašto si sada rekla baš to. Nekada, baš ono što kažemo je mnogo važno. Da. A recite mi, evo, recimo dođe pacijentkinja kod vas i osjeća se jako dobro razgovarajući sa vama i ponovo se vrati kući, ponovo se vrati u to isto okruženje, ponovo ista pitanja, isti komentari. Šta mi da radimo kako bismo se nekako izdvojili od toga, kako ne bi nas toliko doticali, kako bi sami svoj život unapredili i živeli bolje? Okruženje je jako važno, ali ono što je iznad svega jeste da mi ne možemo da menjamo nikog osim sami sebe. To nam je jasan pokazatelj kad pogledate, vi idete u teretanu i hoćete da imate neki mišić. Pa ne možete ga imati iz jednog dana. Morate na njemu da radite da bi on postao i definisan i ostalo. Tako je važno isto i sa terapijom. Ja nemam čaroban štapić, nikad ga nisam ni imala. Kažu klijenti, pa kako ste vi to videli? Vi govorite, a ja vas slušam i samo vam vraćam kroz prizmu da vi vidite gde ste i šta ste. Važno je da prihvate da su oni u miru sa sobom i da na sebi rade. Jer kada mi menjamo sebe i svoje ponašanje, automatski menjamo i ljude oko sebe. I to je lančana reakcija. Nekog ne možete da promenite za neke druge stvari, ali za odnos prema vama da, možete. Zato je to najvažnije od svega, da žena bude spremna da radi na sebi, da ima adekvatnog i podržavajućeg muža,
koji joj veruje i kome ona veruje, a sve mimo te prve i primarne zajednice nije toliko važno. Jeste bitno, ali ako je tu sve u redu, tu će nekako da se nadomesti. Jer znate kako kažu, ja ću reći mužu, a muž će dalje to da reši, jer je bolje da kaže sin svojoj mami ili tati, a ne ja. Jeste. A recite mi, šta mislite, da li je naše društvo, eto spomenula sam ponovo to društvo, da li je počelo da se menja uopšte i da ako je počelo, u kom smeru to ide? Pa definitivno jesmo počeli da se menjamo, ali to baš ide onako polako i lagano. Evo, meni je pre neki dan poslala drugarica poruku da se u sklopu domovima zdravlja prave neke podrške ženama koje prolaze kroz period ostajanja u drugom stanju. To je odličan korak. Zaista jeste. Društvo kao društvo, potrebno je vreme, potrebna je edukacija, potrebno je osvestiti ljude da nisu sami, da ne prolaze samo oni kroz te neke problematike i za to nešto što nosimo sa sobom i u sebi i oko sebe i način na koji radimo i postupamo govori sve o nama. Važno je da ljudima vratimo odgovornost. Mislim da je to na prvom mestu i empatiju. Negdje se to menja, ali veoma, veoma sporo. Gledate i na globalnom nivou, nije to samo kod nas. Mi smo srdačni ljudi koji primamo, koji poštujemo, koji gledamo, kome je tradicija sve. A negdje smo kroz vreme to izgubili. Sada ova dešavanja koja idu i koja se kroz našu zemlju i generalno na globalnom nivou, negdje nas možda vraćaju nekim pravim vrednostima. Bude neku svest o nama. Najveći problem kod nas je ćuti i trpi. Ne, nema više toga. Mislim da smo mi generacije koje smo odgajane, ne zašto da ćutim. Želim da kažem šta imam da kažem. Važno je da pokažem da sam ljuta, važno je da pokažem da sam besna, važno je da pokažem da sam tužna. Onaj ko pokazuje svoje emocije nije slabić, on je jak, izuzetno i hrabar, a mi smo vaspitani potpuno drugačije. Ali je bar dobra stvar što nas negde roditelji su osnažili da čekaj, stani, reci kako se osjećaš. I ja danas moju decu potpuno drugačije vaspitavam. A smatram da su mene moji roditelji podržavajuće vaspitavali, jer su mi negde proširili moje i nadomestili moje vidike koje sam i želela, imala i volela i ostalo. Sada, a pritom sam ja rođena u maloj sredini, a sada živim i podižem svoju decu u jednoj potpuno drugačijem okruženju i ostalo. Tako da je taj moment validacije sebe neophodan. Sigurno. Još za kraj idemo ono najbitnije što nas sve ovde zanima, žene koje imamo ovaj problem. Odem kod doktora, uradila sam gomilu analiza i dobijem tu dijagnozu, kaže mi vi imate problem sa sterilitetom, vi ne možete da ostanete trudni. Šta ja da radim? Kako ja da prođem kroz taj i šok i bes i tugu i sve te kombinaciju svih tih emocija u tom momentu i tom nekom narednom periodu kada primim tu vest. Šta ja da radim? Pa prvo je važno da ono što sam i negde pre rekla, da doktori uzimaju ulogu Boga. Vi ne možete. Možda postoji taj problem ili problematika ili izazov, ali ne znači da sam ja ta dijagnoza. Nisam ja to što ne mogu. Čekajte, stanite. Možda je taj moment da se na drugačiji način plasiraju sve te informacije. Da negde shvatimo, da, jesam, sada sam tužna, jer ne mogu da ostanem u drugom stanju, a želim. Važno je to da se kaže. Ljuta sam, u čemu je problem sa mnom? I to pitanje da se postavi. Ja sada želim da zagrlim svog supruga i da se isplačem i da otpustim sve što me boli. I da onda sutra ustanem, uzmem šoljicu kafe i kažem ček, stani, šta mogu ja danas da uradim, što će mene da ispuni, da me usreći, da budem zadovoljna. I da prihvatim negde to da sam dobila tu informaciju, da ja nisam ta informacija i da verujem negde u sebe i da kažem ček, stani, pa dobro, sad ću malo da se primirim, smirim, opustim, nađem sebi neko zadovoljstvo, pa ću onda videti šta ću, gde ću i kako ću. Jer je važan taj moment stvaranja. Važno je da mi prihvatimo sebe i da ne prihvatimo sve ono što nam neko govori zdravo za gotovo. Svedoci smo različitih čuda. I onda kaže doktor, pa kako je moguće? Pa kako je moguće da si ti rekao to pre pola godine, a ne snosiš odgovornost za to? Vraćamo se za onu vrstu odgovornosti. Jeste.
Da li vi mislite da neplodnost definiše ženu? Ne, ne. Definitivno ne. Isto sam tog mišljenja. Iako evo naveli ste toliko razloga zašto žene imaju tu misao i zašto misle da nisu dovoljno dobre ako su neplodne, jel tako? Ali naravno to ne treba i nije slučaj. Da. Evo još jedno pitanje za kraj. Šta biste vi, eto, na osnovu svega što ste do sada ispričali, savetovali i edukovali sve nas, šta je ono nešto što biste vi želeli da mi svi zapamtimo iz ove vaše priče? Nije uvek problem u nama. Možda smo problem preneli, možda smo problem preuzeli, možda je to nešto što nas blokira, nije samo naše. Ali je važno da mi sebe sagledamo, da mi sebe preispitamo, šta želimo, kako želimo i gde želimo. Da budemo svesne sebe, svoje jačine i da često validiramo svoje uspehe. Jer na osnovu toga kada prihvatite da ste nešto mogli, lakše ćete to nadovezati na nešto drugo što želite. Tako da je to moj savet. Negde pozitivno je nešto što definitivno nam rađa i neke drugačije sinapsice pozitivno za pozitivno se vezuje. Jasno mi je da ne mogu u tim periodima, ali je važno da nađu sagovornika. Jako je važno i da negde podržavajući taj odnos i da se izjadaju, što kod nas kažu, da ispričaju sve što ih muči i da otpuste svoje neke blokade koje ih ograničavaju. Evo još jedna potvrda, drage žene, da treba da se uključite u razgovor. Javite se, pišite mi, ispričajte svoju priču. Evo, i Dragana nam je potvrdila da ćete se, ako ništa, u momentu osjećati bolje, sigurno. I zapamtit ćete taj osjećaj koji ćete posle validirati i preneti na nešto drugo i samo tako umnožavati dobre osjećaje. I to je stvarno najvažnije, jer kako se mi osjećamo, to je presudno za nas. Tako je. Eto, čule ste, današnje, ne mogu reći jedna tema, više tema je bilo, dotakli smo se od svega pomalo, pričali smo malo o psihoterapiji, malo o teta healingu, epigenetici i nekim Draganinim počecima. Vrlo zanimljivo, iskreno, i ovo je za mene potpuno nešto sasvim novo. Ja isto nikada nisam probala ni jednu od ovih tehnika, možda i probam. Evo, pozivam te, poziv ti je otvoren. On važi. Možda ja imam neku blokadu da ne znam za to. Možda bi ti, što bi se rekla, mogla da zaviriš malo. Sa zadovoljstvom. Ukoliko imamo neke ženice koje bi možda htele da stupe u kontakt sa tobom, kako mogu da te pronađu? Ja sam na profilu u Pravi čas, jer možda je baš za njih pravi čas taj. Imam i drugi profil koji je blokiran, tako da je samo u Pravi čas validan, jer je u Pravi čas Theta Healing hakovan i ne mogu da pristupim, tako da može preko profila, može preko maila, isto u Pravi čas Gmail. Tako da pišite mi, tu sam. Kontakt Draganin ćete imati naravno u opisu ovoga videa, tako da ako želite da porazgovarate sa njom, čuli ste kako možete da je kontaktirate. Hvala Dragana puno na svemu. Imaš možda još nešto, pozdrav za ženice ili bilo šta da dodaš? Da, pozdravljam vas sve i da znate da niste same u svojoj borbi. Ima nas puno koji smo kroz to prošli i koji prolazimo, ali da znate da niste same i da znate da vi to možete i da će sve na kraju biti dobro. Hoće, sigurno. Ja malo vama na ti, malo na vi, malo već sam se izgubila. Možda je to nešto karmičko, možda nam se duše znaju. Tek sad sam na kraju shvatila da sam prešla na ti, dobro. To spontano, sve je u redu. Ništa, hvala Dragana još jednom, a vi drage žene, čule ste sve, pišete Dragani ukoliko želite, ukoliko imate potrebu ili ako želite da imate jedan konstruktivan razgovor sa njom i ne zaboravite da me pratite na svim socijalnim mrežama, Facebook, Instagram i TikTok, Moć istinitih priča i naravno ne zaboravite da kliknete subscribe na YouTube-u i gledajte, pratite i naravno delite. Ne zaboravite da delite kako bi ovaj podcast opstao što duže i u stvari najvažnije javite mi se. Ispričajte svoju priču. Ništa nije strašno, ništa nije sramotno, osjećat ćete se bolje sigurno.
Vidimo se za nedelju dana. Ćao.